misteriozno mesto. Ljudi znaju više o površini Marsa nego o dnu okeana. A morska bića koja tamo žive, čak i ona koja su izmišljena, zamišljena su potpuno pogrešno. Uzmimo primer moćnog krakena. Krvožedni monstrum potapa brodove. Odakle vam takve ideje? Krakeni su veličanstvena bića i pravi zaštitnici. Ja sam samo Ruby Gilman, normalna tinejdžerka. Uskoro. Generacijama krakeni su štitili mora, braniti nas od najvlastoljubivijeg i najopasnijeg bića. Od sirene? Da, od sirene! Oh. Ali ljudi vole sirene. Mnogo te volim! I ja tebe, kogod da si. Ah, naravno da vole. Ljudi su glupi. Ja sam Chelsea. Sirene su sebični, uobraženi narcisi. Ja sam prelepa. Da, kraljice. Najgore od svih. Šta se dešava? A, izvinite. Okej, jesi li dobro? Znam tvoju tajnu. Ti si kraken u ljudskom obliku. Stvarno moram da idem. I uskoro svi će znati istinu. Kušis! Da li si spremna za sudbinu? Ostavite me na miru! Tvoje moći su nezamislive! Ovo je tvoj trenutak, Ruby! Otkrite heroja. Više neću da se skriva! Ispod površine. Bako, da? Nauči me da koristim svoje moći. Kamuflaža, super brzina, oko. Hajde da vidimo šta možeš. Imam laserske oči. Da, uopšte nisu najbolji. Ti si samo gluba tinejdžerka. Ja sam prava sirena! Kuc, kuc! Bez obzira na izazov, kraken će uvek, uvek odgovoriti. Vreme je za velike stvari. Ruby tinejdžerka, morsko čudovište. Uskoro u bioskopima.